every time you're skipping down the street. Think about the shoes upon your feet today. It's a magic world when your toes uncurl. Shoo-shoo-shoo-shoo-bee-bop. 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 Cipelići. Vašar u Cipelgradu. U Cipelgradu su svi danas uzbuđeni. Putujuće vašarište stiglo u grad. Večeras ćemo se sigurno sladiti kokosom. Neka ih samo postave, a ja ću ih oboriti. Ceo dan nam samo to ponavljaš. Pa šta, svi volite kokos, zar ne? Tačno, Devetaru. Svi volimo kokos, ali ti ga stvarno pretera. Ja ću da se najedem šećerne vune i sladoleda. To i liči na tebe. Još će ti muka pripasti, nadam se. Odlično, Charlie. Zdravo, Čizmiću. Vidi, osvojio sam ovog medu za Popku Bebić. Jesi li je negde video? Ješam. Eno je gore na velikom karušelu sa piruetom. Ovo im je valjda već 10. vožnja. Pogledaj, Popka, eno devetarac okolića. Promašaj! Mora da sam se opustio. Ej, tačno gde treba. Jo, zaglavilo se. Šta ćemo sad? Ne brini, pirueto! Smislit ćemo već nešto! Zar ne, Devetaru? Sačekajte da promisli malo. Ovo mi je dalo ideju. Dakle, Devetaru, mislim da treba. Ej, pogledajte samo Charlija. Charlie, šta to radiš, pobogu? Spašavam piruetu i Popku Bebić, šta bi drugo? Stari dobri Charlie, sjajan momak u suštini. Imam je! Tako su se pirueta i Popka Bebić ubrzo našli na tlu izvan opasnosti. Hvala ti što si nas spasio, Charlie. Idem da odvedem Popku kući, još je uplašena. Uplašena? A, to treba popraviti. Gladneo sam od ovih uzbuđenja. Hajmo da pojedemo nešto. Kad smo kod toga, vidi šta imam. Prava stvar da se zasladimo na kraju dana.